Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Od 10. do 16. aprila u svetu se obeležava Svetska nedelja homeopatije. Nedelja homeopatije biće obeležena i u našem gradu, a verujem da su mnogi tek odnedavno čuli za homeopatiju i verovatno ste se zapitali što to zapravo znači i kako izgleda lečiti se homeopatijom. Kako to izgleda i koliko homeopatija može da pomogne i u kojim slučajevima, govorimo upravo u večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran, a naša gošća večeras je Gordana Cvejić iz Udruženja za klasičnu homeopatiju pod nazivom Hahnemann. Jesam dobro rekla? Hahnemann. Gordana, kažite nam za početak večerašnjeg druženja, šta je homeopatija? Pa homeopatija je holistička metoda lečenja, objasnit ću šta znači holistička, čije principe i filozofije ustanovio taj upravo Hahnemann koga smo pomenuli sada pre 200 godina. Znači ona postoji već 200 godine i u svetu se jako mnogo ljudi leči homeopatski. Znači praktično je ona druga, na drugom mestu u svetu po broju ljudi koji se leče. Što je suprotno homeopatiji? Suprotno homeopatiji je, pa ako gledamo po tome na koji način leči homeopatija, po sistemu sličnosti i suprotnosti, onda je to konvencionalna medicina koja simptome, znači, deluje na simptome sistemom suprotnosti. Znači, ova medicina gde mi idemo kod lekara, tačno, redovno, jedan put uvijek. Jeste. Kada kažemo lečenje homeopatijom, šta to zapravo znači? Kako to izgleda pre svega? Šta se može lečiti time? Prosto, ne znam ni odakle bih počela sa pitanjem. Ovako je, ne znam ni odakle bih počela, ali ovako, polako. Homeopatija, znači, je lečenje po sistemu sličnosti. Zahteva jedan razgovor, eto da od toga krenemo, od sigurno sat i po vremena sa osobom koja ima tegobe i koja je došla kod homeopate. Može i do 2 sata da traje, gde se prođe kroz sve ono što je osoba od rođenja praktično prolazila u svom životu. Znači, od svih događaja, zdravstvenih tegoba, od kako je reagovala na vakcine, od čega je bolovala u detinjstvu, šta je nosi u svom genetskom kodu, znači od čega su bolovali roditelji, preci, kako reaguje na određene situacije, kakav je tip osobe, znači karakter, averzije i želje prema hrani, znači šta voli da jede, šta ne voli, da li je toplokrvna, da li je hladnokrvna, znači praktično mi tražimo neku esenciju osobe, znači bukvalno bit i isto tako sredstvo u prirodi po sistemu sličnosti koje bi, kada bi dali osobi drugoj, dobilo iste simptome koje ima osoba ispred nas. Znači, homeopatski lekovi se zapravo dokazuju na zdravim ljudima tako što se okupi grupa dokazivača i onda se određeni lek dokazuje. I oni zapravo razviju simptome uzimanjem jedne doze tog homeopatskog preparata, razviju simptome koji će nama poslužiti kao informacija da posle to lekovito sredstvo damo osobi koje je to potrebno. Hajde sad neki primjer da objasnimo, bilo na kojoj osobi bolesti pacijentu. Evo primjer ovako, znači dete ako ima glavobolju, evo primjer jedan dečak koji je nedavno bio kod mene, majka ga je dovela, ima 12 godina i dete ima, pošto ste i vi pomenuli glavobolju, svake nedelje glavobolju koja traje dan, dva, znači što je vrlo neobično za jedno dete. Čak je u jednom trenutku rekao da ja stalno imam negde u pozadini glavobolju, samo je ona nekad mnogo jača, znači praktično dete ima migrene. Ono što je meni bilo potrebno kao informacija je sve to što je majka i kroz trudnoću prošla, jer to je jako bitno. Sve to što majka u trudnoći proživi, što mi u narodu zovemo drugo stanje, zapravo jeste energija bebe. I nama je to jako potrebno i kasnije se ispostavi da kad pričamo o tom detetu i majka kasnije kad se seti, da sve to što joj se dešavalo zapravo ima veze sa detetom kasnije. Opočnemo od toga, znači sve što je dete, od čega je bolovalo, šta je preživjelo kroz život, kako je reagovalo na određene situacije, kad je u pitanju socijalizacije, kako je u odnosu sa drugom decom. I onda sam na kraju obavila razgovor sa samim detetom. Dete je jedan predivan dečak koji je izuzetno sposoban, znači svira instrument, sluša klasičnu muziku, sluša modernu muziku.
Neverovatno je zainteresovan za sve što se dešava oko njega, čak što više može da se reći preterano radoznao i ima izrazitu potrebu za stimulacijom. Koja u stvari njemu stvara problem? U kom smislu za stimulaciju? Znači svih vrsta, puno čita, gleda TV, svira, sluša muziku, ide da se igra loptom. Znači jednostavno toliko je preokupira sebe da pretpostavljam da njegov nervni sistem ne može toliko da izdrži. Iz tog razloga, znači nijedan simptom nije slučajan, on razvije tu glavobolju u stvari. E sada, ja tražim tako homeopatsko sredstvo za njega koje bi kod zdravog deteta, znači, koji nema taj problem, izazvalo upravo njegove simptome. Znači, suštinu, znači, bit tih njegovih simptoma. E, tako, otprilike, ako sam uspela da vam dočaram, deluje zakon sličnosti i... I onda to pomogne tom dečaku. To pomogne tom dečaku. Znači, nijedan, praktično, htela sam da kažem i to da nijedan simptom nije slučajan i da nije slučajno što se detetu dešavaju te glavobolje. To je na neki način i zaštita. Nama simptomi nisu samo neprijatelji kako ih mi doživljamo, koje treba da uništavamo, nego oni jednostavno služe da nam ukažu na nešto šta treba da menjamo. Da li kod svakog simptoma, sad ovako da vas pitam, da li svaki simptom treba da uzmemo za ozbiljno? To treba. Baš svaki simptom. Ako nam se nešto žigne, probada nas nešto, pa prođe. Ako prođe, onda je to u redu. Mislim, svašta se nešto dešava za tom našom vitalnom silom, kako mi to zovemo, to što nas održava u zdravlju i životu. I ona se u stvari svaki dan na neki način naštimava. I ona uspeva u tom. Ona radi čudesan posao i mi ni ne znamo šta ona sve uradi i sa čime se sve izbori, jer je to jedan nevidljivi proces. Ali treba da se zabrinemo kad nešto traje. Ili kad nam značajno otežava život, kad nas upozorava na nešto, naravno da odmah treba da skrenemo pažnju na to i da vidimo šta dalje. Vi kažete, i onda ja tražim lek za to, gde vi tražite taj lek? Upravo iz tih dokazivanja, znači do sada je dokazano recimo nekih 5000 preparata i stvarno nije lak posao naći taj jedan preparat za jednu osobu. Materija medika se zovu knjige u kojima se nalazi, znači, svi ti podaci koji su iz dokazivanja donete, gde imate tačno po organima. Znači, od uma pa do kože. Znači, sve. Imamo knjige koje se zovu repertorijum i gde imate skup svih simptoma i vi onda tražite tačno simptom, pa tražite, onda imate grupu lekova i onda tražite taj vaš lek. Traje to. Znači, može da traje i danima dok ne nađete to odgovarajuće homeopatsko sredstvo, ali nekad se desi da samo u toku razgovora vi već znate o čemu se radi i koji homeopatski preparat odgovara toj osobi, prosto to isijava iz njega energija i praktično energija tog homeopatskog sredstva, preparata, tog nečega u prirodi. Na kraju mi smo povezani sa svim u prirodi. Dakle, to su sve prirodni neki lekovi gde nema neke hemije ili poput ovih lekova koje mi uzimamo u apotekama? Nema hemije. Zapravo homeopatski preparat je informacija. Energetski. Tako reći. Zapravo tu najviše ima problema oko objašnjavanja šta je u stvari homeopatija, da li je placebo, da li nije. Šta je, znači, on je zapravo informacija, ali vrlo moćna informacija. Znači, do homeopatskog preparata se dolazi dinamizacijom i razređivanjem, znači protresanjem i razređivanjem i praktično što vi više njega razređujete i protresate, on je sve jači. Tako da nekada se dešava da u nekim akutnim situacijama, kad vam baš treba dosta stimulacije zapravo vaše vitalne sile, vi uzmete samo tu jednu granulicu i ovako razmutite u ovoj količini vode, protresete i pijete na svakih 5 minuta. I što više protresate i razređujete, lek je jači i vama stvarno pomogne da vi izađete iz te akutne krize. Zar ste imali neke slučajeva negativnog dejstva ili da se možda nešto nije baš pošlo onako kako ste vi planirali? Pa kada postupate pravilno, prosto teško je doći do toga. Znači, uvek je pravilo da vi krenete sa tom nižom, nežnom potencijom, homeopatija treba da bude nežna i krećemo uvek u te niže potencije, pa onda idemo na više potencije. Tako da ne sećam se da je bilo nekih situacija. Može da se desi, recimo, da pošto je homeopatsko pogoršanje nešto što je često može da se dogodi u homeopatiji, ali u smislu toga da se kao da vam se pojave falš simptomi, što bi rekla jedna moja prijateljica,
Vi uzmete homeopatski preparat i kao po nekom pravilu unazad vam se pojave simptomi koji ste vi imali kroz život. E sad, nekad to možda bude malo jače, pa se vi čak i uplašite da će to vama da se vrati, a u stvari ne. To je samo znak da vaša vitalna sila, znači to što nas održava u životu, što u stvari lečimo, prosto se naštimava i dolazi u ravnotežu. I prosto nestanu. Znači, ako je to nekad glavobolje koja traje 2 dana, ona će trajati bukvalno 10 minuta. Koje sve bolesti se mogu lečiti? Sve. Homeopatijom? Apsolutno sve. Vi svugde možete da pomažete homeopatijom. Ono što je jako važno i što je divno, što homeopatija ne isključuje ostale metode. Vi možete da koristite i klasičnu medicinu, znači apsolutno da po vašem izboru i da dobijete homeopatski preparat. A da li treba da upozorite svog lekara da uzimate i ovo drugo? Pa neko kaže, neko ne kaže. Prosto ljudi nekad ne žele da kaže, da podele sa svojim lekarom to, a nekad kažu. I šta kažu doktori ovi? Pa, uglavnom su pozitivne. Koliko ja vidim, u posljednje vreme pozitivne su reakcije lekara. Čak se nekad dogodi da lekari kažu klasične medicine, pa probajte homeopatiju, ako je neki problem. Prosto, jednostavno je poznata stvar generalno da homeopatija leči uzrok. Znači, vi praktično klasičnu medicinu možete posledicu vrlo moćno ukloniti, ali vi nećete glavobolju izlečiti, znači, praktično nećete ukloniti uzrok, nego će se ona nastaviti, vi ćete pomagati, pićete lekove za umanjenje bola, ali vi ne možete da uklonite glavobolju, a homeopatiju možete, jer tražite taj uzrok. Da sad se vratimo na to koje su to sve bolesti. Da li to znači od glavobolje preko zubobolje do kardiovaskularnih oboljenja? Tako je. Sve. I svega onog što mu kožnih bolesti, sve, apsolutno sve. Bukvalno sve. Naprimer, dođe vam čovek sa visokim pritiskom i naravno da ćete odbiti da ga lečite, da mu pomognete. On nastavlja da uzima svoju terapiju, apsolutno kao što je i do tada uzimao, znači konvencionalnu, i onda tražimo odgovarajući preparat i vidimo. Znači, stvar je u tome da vi treba da budete dobri pa da mu odredite pravi homeopatski preparat koji će smanjiti i prosto učiniti suvišnim taj konvencionalni lek. Da li homeopatija uključuje neki psihološki aspekt osobe? Da li se i to uzima u opciju? Obavezno. Mi smo celina. Znači, homeopatiji se gleda da smo mi jedinstvo uma, duše i tela. Znači, ne može posebno. Mislim, telo ništa samo ne može. Mislim, kad ga pogledate leš, šta je to? To je telo. Znači, nema duše, nema duha. A da li se može i duša lečiti homeopatijom i psiha? Može, naravno. Opet celina. Dakle, sve. Opet na taj način. Znači, vi dobijete to jedno homeopatsko sredstvo i ona odradi na svim nivoima. I onda ste konopi. Da li je potrebno da taj lek uzimate duže vremena ili to sad uzmete jednom pa gotovo? Potrebno je ponavljati. E sad, to je vrlo zanimljivo, jer homeopata mora da prati osobu sve vreme. Mora da prati taj proces izlečenja koji ima svoj određeni tok, po kome mi znamo da li je sve u redu, da li ide tim tokom kakvim treba da ide. Tako da, u zavisnosti od toga se ponavlja. U principu, pravilo je da se dok god traje poboljšanje, vi ništa ne ponavljate i onda kad dođe ponovo do vraćanja simptoma, ponovite lek. Nekad se dešava da se homeopatski preparat uzima svakodnevno, to su takozvane LM potencije. Imate nedeljno, na 3 nedelje, mesečno ili po potrebi. Desi se da ljudi ne dođu par godina i onda ponovo dođu na homeopatiju. Najčešće dobiju isto lekovito sredstvo, tako da... Pa to onda ipak znači da nije izlečenje, nego da se bolest ponovo vratila? Mi smo prosto dinamična kategorija. Mislim, ne možemo se isceliti zauvek. Prosto, naše biće se vrati u ravnotežu i posle se opet poremetimo iz nekog razloga. Znači, ne možemo potpisati da smo izlečeni zauvek. Znači, to ne postoji nigde. Tako da, mislim, praktično vi ste u tom dinamičkom procesu života, na kraju krajeva, do kraja svog života i uvek je moguće da vam se dogodi nešto, to će vas izbaciti iz ravnoteže.
Pozvat ćemo naše gledalce da nam se priključu u razgovoru. 522-733 je linija otvorena za vas. Večeras govorimo o homeopatiji kao metodi lečenja, pa ako imate nešto da kažete, pitate, eventualno s nama podelite svoje iskustvo ukoliko ste probali, evo, bit će nam drago da porazgovaramo i podelimo i mi neka svoja, odnosno vi neka svoja znanja koja imate. Ipak, da li ima neke situacije gde vi ne možete da pomognete, gde ljudi ipak moraju da odu kod lekara, kako vi kažete, konvencionalnog? Da, klasičnog, kako god. Pa naravno, dešava se da vi tražite lekovito sredstvo kao što se desilo nedavno. Jedna žena je dolazila sa drugom tegobom koja se završila, priča se završila jako lepo, i odjednom pojavio se pritisak. Visok pritisak koji se dogodio posle nekog njenog putovanja, što je bilo isto zanimljivo i za nas veoma važno kao homeopate. Ja sam probala da joj pomognem u tih prvih dana i rekla sam joj da mora obavezno, znači, da ima nešto od konvencionalne medicine kod sebe i da ćemo tako uraditi, znači da će se ona pomoći time dok mi ne nađemo odgovarajuće homeopatsko sredstvo. Naravno, mi smo se na kraju ipak vratili na njen homeopatski preparat koji je njoj pomogao. Samo smo promenuli potenciju. Bilo je par dana tako nekih promjena u tom njenom pritisku i ona je uzimala klasičnu medicinu, što je bilo sasvim u redu i potrebno za nju tada, da bi se opet vratili na homeopatski preparat, i eto, ona je u redu. Kažete mi, da li ima neke veze u kojoj fazi je bolest? Prosto ima ona početna faza i ima ona neka krajnja faza. Da li i tu ima nekih oscilacija? Ako neko već ima razvijenu patologiju, nije lako pomoći tada u tim situacijama. Najlakše je pomoći kad su problemi, znači, još na samom početku, kada imate tu funkcionalne promjene, praktično nemate promjene na tkivima i organima, onda je najlakše pomoći. Ali naravno, i ovaj konvencionalni. Naravno, da, ali ne treba odustati. Pa nije najlakše. Ako imate glavobolju, nikako ne možete 20 godina da je se rešite. Zanimljiva je priča, u celu priču o homeopatiji mene uvukla moja kuma koja je imala 20-godišnju glavobolju, znači migrenoznu, koja je nju potpuno izbacivala iz funkcije i bila je neupotrebljiva otprilike, ne znam, mesečno 4-5 dana. I onda je otišla na homeopatiju, a prethodno smo imali problemi i ona i ja sa decom, koje smo tada u to vreme, kada ja nisam znala za homeopatiju, vodili na mora terapiju, i koja je stvarno pomogla. I onda je ona krenula na homeopatiju i ja sam je pitala, ma dobro, šta sad izmišljaš? Ostani na ovome, u redu je sve, funkcioniše. Ona ipak otiše, naravno, i mene uvukla u sve to, donela mi jednu knjigu i ja, kad sam pročitala tu knjigu o homeopatiji, bila sam stvarno zapanjena da tako nešto uopšte postoji i bilo me je sramota. Kažite mi, da li homeopatija može da se koristi preventivno za neke bolesti? Može, naravno. Vi zapravo možete sad u nekom stanju da ste vi sasvim negde u ravnoteži otići, pa prosto imate neku manju tegobu. I vi kada osetite bilo kakvu neko iskakanje iz te vaše ravnoteže, da ste pod stresom, da imate neke tegobe koje možda malo duže traje, da hoćete da ih se rešite, vi ćete uzeti, lakše ćete se vratiti u ravnotežu. Kada ljudi čuju za ovu vašu priču, kako reaguju? Da li tu postoji neki gard ili neko prosto onako kao, što je meni sad pričate, ja idem kod mog doktora i tamo se lečim i ovo sad zvuči kao nešto, ne znam. Pa, kako bih rekla, prosto prvo gledate da se ljudi interesuju za to što o čemu hoćete da pričate. Mi kod nas u udruženju imamo često tribine koje organizujemo i uvijek možete doći da čujete tamo. Znači, slobodan je ulaz, svakog ponedeljka imamo te tribine, prvog ponedeljka u mesecu. Tako da je jako dobro ko želi dođe. A što se tiče ovako u mom nekom krugu prijatelja, poznanika, to je prosto prirodno. Znaju šta radim, znaju čime se bavim, vide rezultate. Prosto je prirodno, nekome pomognem. Ponudim pomoć, ako hoće, on prihvati, ako neće. Nikom ništa, idemo dalje. Znači, prosto prvo čekate da ljudi se interesuju za to, pa da onda pričate o tome. Mislim, ne vredi ljude gnjaviti. Tako da,
Ja mislim da je to u redu. Da li je tu najvažnije zapravo neko poverenje, da vam neko veruje? Ako vam neko ne veruje, da li i onda lekovi deluju? Mislim, najvažnije je prvo, ko će vam verovati ako vi sebi ne možete da pomognete? Prvo je ono kad vide da ste pomogli nekome, to je u stvari najbolja preporuka i uopšte za homeopatiju. Mislim da uopšte nema smisla ovako na neki drugi način, jer mislim da je potrebno da ljudi se uvere u to. Mislim, kako da kažem, prosto i vreme je tako da je teško i verovati nekome i morati imati nešto na osnovu čega. Ljudi su često bili prevareni, znate, ima ljudi koji su se koristili razne preparate koji se reklamiraju možda na televiziji ili su u apotekama kupovali i prosto su probavali pa su im neki čak i odmogli ili su imali nekih problema i kako, mislim, prosto tu ima nekih problema, ne samo na nivou homeopatije, ljudi ne znaju možda šta je to, nego su, osim ove medicine, probavali neke druge stvari pa videli da je možda to baš pa ne ide se možda plaše i ovoga, jel? Da. Prosto neka edukacija je važna u tom smislu, zato mi stalno organizujemo te tribine i ja volim da pričam o homeopatiji, nekako, kad imam priliku, ja kažem, pomenem neki slučaj, odgovorim na pitanje. Mislim, ima puno pitanja, ljudi se u stvari zanimaju. Mislim, i ja nisam znala šta je homeopatija, pa sam imala neki svoj gard isto. Što najčešće pitaju? Kako to radi? To je otprilike najčešće. Znači, kako to funkcioniše, šta je unutra, kakvi su rezultati. Otprilike to su neka osnovna pitanja. E koje su najčešće predrasude koje ljudi imaju o homeopatiji? Pa, najčešće su to neke krajnosti ili očekuju čudo, mislim što je gotovo nemoguće, ili dođu nekad prosto onako, ajde da probam. Mislim, drugo, oni koji stvarno dođu na homeopatiju, onda su rešili da hoće sebi da pomognu. Prosto ja mislim da nije ni to slučajno. Nikad neko slučajno nešto ne odabere, tako da prosto želi sebi da pomogne. Na kraju krajeva nije homeopatija jedini vid lečenja na taj način holistički. Ona je jedan od metoda, ali je sjajan utoliko što vi stvarno lečite osobu na nivou celog bića. I stvari tražite uzrok. Kao u ovom primjeru ovog deteta. Da li je problematičnije ako osoba ima više bolesti? Kako onda izlazite na kraj sa tim? Znači, ako neko boluje od kardiovaskularnih bolesti, pa onda imaš problema sa želucem, pa se tu uključuju i neki psihološki problemi, prosto to onda već dolazi do jednog kompleksnog. Jeste, vi onda više ne znate šta je tu uticaj lekova. Šta je na šta uticalo? Šta je na čega uticalo? Dakle, krenulo, pokušate da iz cele te priče u stvari nađete originalni, prvi problem koji je nastao svojevremeno. Znači, kad su prve tegobe počele, da biste našli onaj glavni lek, glavno lekovito sredstvo za osobu, i odatle krenete. I morate da uklopite opet, bez obzira što ne znate odakle su svi ti simptomi, morate u totalitet simptoma da uklopite sve to što osoba ima, da biste joj pomogli. I onda joj pomognete najnežnije moguće, pošto je osoba stvarno ima opterećenje na svojoj toj vitalnoj sili, kako mi zovemo. Tako da, ali probajte da pomognete. Uglavnom u tim slučajima koristimo te najnežnije i najsubtilnije potencije TLM. Tako da, može se i tu pomoći. Mislim, naravno, čuda su tu teška. Neko ko je zaista oboleo od više nekih bolesti. Naravno, ali može da se pomogne. Može puno kvalitetniji da bude život. Recimo, kod osoba koje su obolele od dijabetesa, svi ti nus efekti koji su posledica bolesti, počevši od te slabe cirkulacije i ostalo, može puno da se pomogne, stvarno. A što je jako važno. Otkud nama homeopatija? Odakle nam je to stiglo? Stiglo nam je iz Nemačke. To je ono pre 200 godina. Zapravo u to vreme naučnik i lekar Samuel Hahnemann je zapravo začeo homeopatiju tako što je sasvim slučajno istražujući bilje i pišući knjigu o biljkama probao kinin, pošto je pročitao da je pisao o tome kako je njeno lekovito svojstvo potiče od njene gorčine, njemu je to bilo neobično, probao je i dobio simptome malarije, pošto je u to vreme kinin bio lek za malariju. Naravno da mu je to bilo neobično, nastavio je tako da testira i druge biljke i došao do zaključka o tome da praktično taj lek nešto što leči, taj i izaziva. Zapravo biljka.
nastavio istraživanja i da bi 1810. godine izašao, znači sa kompletnom filozofijom, principima i zakonima homeopatije u toj svojoj knjizi, koje se mi dan danas držimo. Znači, ništa se tu posebno nije menjalo, samo se dodavalo, bilo je 6 izdanja tog njegovog, znači, organona veštine lečenja. I dan danas se svi ti principi i filozofija koriste u učenju homeopatije i apsolutno su primenljivi uopšte i na svakodnevni život i na sve ono što nam se događa. Koji su to principi? Šta kažu ti principi? To je princip sličnosti koji je on na taj neobičan način otkrio i zapravo se ispostavio da je uopšte naš organizam tako ustrojen da on dobro reaguje na slično. Znači, još je Hipokrat znao za to da postoji lečenje sličnim, lečenje suprotnim, ali je čitava zapravo zapadna civilizacija otišla na tu stranu da se leči suprotnim. Zatim ta dinamizacija koju mi ne znamo tačno kako je on otkrio i razređivanje dinamizacija leka, potenciranje gde je on u stvari došao do toga da lek bude neštetan, da vi zapravo od neke supstance koje ili biljke koje je otrovno dobijete nešto sasvim drugo i dobijete potpuno neštetnu supstancu, a dobijete, zapravo ste zadržali energiju. A nadalje imate tačno određene zakone izlečenja koji glase, a to je ono kako u stvari naš organizam i sam funkcioniše kad smo mi u zdravom stanju. Ono što sam pomenula, kako on u stvari odrađuje svakodnevno veliki posao, a to je da izlečenje ide tačno u određenom smeru, znači od iznutra ka spolja, od važnijih ka manje važnim organima, znači od gore ka dole. Kako mislite to je od iznutra ka spolja? Sad ću vam objasniti. Da. Znači, on praktično čuva unutrašnje organe u odnosu na spolje. Znači, prosto prirodno tako štiti. Primer za to je da uvek izbacuje na kožu ako postoji problem unutra. I ono što mi tada ne smemo da radimo je da vraćamo problem unutra. Znači, mi treba da lečimo opet u celini osobu da bismo razrešili taj problem na tom generalnom nivou. Jer prosto organizam radi pametnu stvar, kao da imamo program. To je naš prirodni samoiscelujući mehanizam koji postoji i koji se samo s vremenom blokira usled nekih situacija. Znači, nisu to samo životne situacije koje se nama događaju. Znači, mi i dođemo na svet tako. Znači, i beba dođe sa teretom. Praktično nosite ono što ste nasledili od svojih predaka i to ne samo u tom materijalnom smislu da nosite u genima predispoziciju za određene bolesti, što je tačno, nego prosto u tu našu energetsku matricu se utisne sve ono što smo mi, što su naši preci preživeli, znači kako su se lečili, kako su živeli, šta su preživljavali. Znači, sve to zajedno mi u stvari donesemo već na svet. I praktično tom stimulacijom, homeopatskim preparatom, mi odblokiramo to što nam se desilo. I uvek pre nego što nastane neka tegoba, obično u životu bude neki podstičući uzrok. Nešto što uzrokuje to što da se prosto dođe do okidanja tog problema koji negde čuči u nama u stvari. I zapravo koliko sam razumela iz vaše priče, naš organizam nam uvek šalje neke simptome. Uvek, simptomi nam nisu neprijatelji. I to ne možda jednom, nego više puta čak i alarmira. Tako je. I ovo što sam pomenula kad je u pitanju ovo dete koje je dobilo glavobolje, i to je na neki način taj simptom se pojavio glavobolje kao zaštita. Bolje da ima glavobolju nego da mu pukne ceo nervni sistem i da dete dobije neki neurološki problem. Imamo nekog na vezi, kažu kolege. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pažljivo vas slušam i mogu li da postavim pitanje gošći? Izvolite. Naravno. Da li je tinnitus i insomnija koji me muče moguće rešiti? Da, naravno. Naravno. U tom našem repertorijumu koji sam spomenula kao knjizi, znači koje se mi svaki dan latimo, postoje ti simptomi koji vas muče, ali naravno potrebno je da vi dođete na tu homeopatsku konsultaciju i da obavimo taj razgovor, znači od jedno sati i po vremena, gde će se uzeti u obzir svi vaši simptomi, znači samo ova dva koja ste pomenuli. Mislim da je gospođa otišla, da nije više sa nama. Da, nema veze, dovršit ću odgovor. Znači, to je moj odgovor. Sve se mora uzeti u obzir. Znači, ne samo ova dva simptoma koje pomenula. Zapravo, gospođa pati od nesanice i tinnitusa nešto u vezi sa uhom. Tako da,
prosto potrebno je uzeti praktično obaviti taj ceo razgovor i naći jedan homeopatski preparat za sve te njene simptome. Da li vi se bavite homeopatijom? Da. Da li vi morate da poznajete i klasičnu medicinu? Moramo, naravno. Moramo, zato što u smislu toga da morate da znate šta se dešava u nečijem telu. Znači, kakva je patologija u pitanju, koji su to procesi, fiziologiju. Znači, apsolutno je potrebno da znate. Jedino što vi ne morate da znate, način na koji se leči klasičnom medicinom, ne morate svu farmakologiju da znate, mada treba da znate kako deluju lekovi. Znači, ali to je apsolutno u redu i apsolutno je potrebno da poznajemo. Malo to zvuči neverovatno, vi mu dođete kao lekar za sve. Pa... Dok ovam imamo specijaliste, kako da vam objasnim? Ovdje je to vrlo razgranato, vi imate vrlo uske specijalizacije gde vam neko može pomoći za neke tegobe koje imate, dok ovdje vi sad kažete pa mi možemo u svemu da pomognemo i vi jedna. Tako je, znači svaka holistička metoda može da pomogne na taj način. Znači nema potrebe da čovjek ide po... Mi nismo skup organa, prosto mi smo jedna celina i nijedan organ nije nezavistan od drugog organa, nego prosto moramo u celini i lečiti. I to je prosto nešto što je najbolje za nas. Jer ako smo celina, moramo tako i lečiti. Da li možete baš sve da izlečite? Zapravo, sad dok ste pričali ovo, setila sam se da ima ljudi koji imaju, recimo, ne znam, imaju krivu kičmu, imaju, ne znam, neki prelom im se desi, tako neke stvari za koje sad prosto i ova medicina kaže, pa ništa, imaš krivu kičmu, pa živi s krivom kičmom i šta ja ti radim, gledaj da se ne iskrivi dalje i to ti je to. Ja bih rekla, ovo s kičmom, to je već tehnički problem. Pa to bi trebao neki kiropraktičar i tako. Da. Homeopatija... Opet, kaže, može da pomogne u celinu, da se odblokira nešto, neka zakočena energija u nekom delu tela gde je nešto stalo, prosto da se taj tok energije koji je u našem telu normalna stvar prosto profunkcioniše. Ako je u pitanju taj prelom koji ste pomenuli, moguće je naravno da se ubrza proces zarastanja. Ali ipak neko mora otići kod ovog doktora. Naravno, nema razgovora o tome, da. U tom smislu sam, prosto, to je neka saradnja zapravo. Apsolutno je to saradnja, znači potrebna je i klasična, koliko je potrebna i homeopatija. Divan komentar je bio jedne lekarke koja je rekla, sad nedavno, ja bi svima propisala da se leče homeopatski, da svi uzmu taj sistem lečenja, a da ovo kad moraju. Prosto je tako. Jer klasična medicina je sjajna kad vi imate problem koji je tog momenta morate da rešite. Na kraju krajeva kad vam dođe dete ili neko koji ima astmu, vi još niste mu odredili pravo homeopatsko sredstvo, pa naravno da će taj neko koristiti sve preparate klasične medicine i lekove dok ne dođete do rešenja. Ali šta je u stvari najvažnije? Da vi u krajnjoj liniji razrešite tog nekog i tih lekova. Ako je to ikako moguće. Dakle, i ovih homeopatskih lekova da on bude... Tačno, znači da ga razrešite lekova i da mu pomognete da on dođe do tog svog uzroka da razreši na tom nivou. Isto sam vas pre mislije pitala i da li vidite kod zubara ili to lečite homeopatski? Ne može, naravno. Ti tehnički, dakle, problemi ne mogu baš da se... Ali se može pomoći. Znači, vi, ako vam je na neki način vitalna sila u ravnoteži, manje ćete imati problem sa kvarenjem zuba. To je prosto tako. Sa druge strane, bilo kakva intervencija zubarska koju imate, biće lakše će proći, imat ćete manju traumu, na primjer, evo, operacija kao sinoć, gde smo imali, u stvari ja sam imala, pomagala sam prijateljici koja je imala operaciju umnjaka, prosto je dobila homeopatsko sredstvo u smislu akutnog sredstva gde se smanjila trauma, smanjio se bol, otok i sve ostalo. U isto vreme ona uzimala i antibiotik koji je dobila od stomatologa, što je sasvim u redu, ali je dobila i homeopatski preparat arnika. Mislim da imamo još nekoga na vezi. Halo? Halo? Da li ste tu? Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Pozdrav za gošću. Pozdravim i ja vas. Tek sam ne baš od početka u emisiju, pa želim da pohvalim svakako homeopate. Pošto sam išla godinu dana tu u Novom Sadu
i homeopata mi je pomogao da se odviknem od jednog leka, to je ribotrila, koji sam dugo vremena pila. Davao mi je neko blaže sredstvo i još pijem dva leka za spavanje, koja sam drastično smanjila i potpuno sam ukinula taj opasan lek. Međutim, ja i dalje imam probleme i zanima, sad više ne idem od pre nekoliko mjeseci. Međutim, mene zanima jedno, da li homeopate vode evidenciju kada dođe pacijent, pa dođe posle mjesec dana, pa dođe posle tri i tako dalje. Hvala vam lijepo na uključenju i što ste evo podelili sa nama vaše iskustvo lečenja homeopatijom. Evo, konkretno super pitanje. Super je pitanje, da. Super je pitanje, zato što mislim da to je isto važno da ljudi znaju. Znači, vodi se apsolutna evidencija od tog prvog razgovora, gdje vi nekad ispišete i po 10 strana papira, znači sa svim tim simptomima i svim tegobama osobe. I svaka naredna kontrola, znači se beleži sa datumima, sa tegobama, sa svim poboljšanjima, znači praktično po jednom upitniku gdje vi vidite šta je bolje, šta nije bolje, gdje je zapelo, ako je zapelo. Znači sve se to ovdje. I kasnije služi kao podsjetnik ako neko ponovo kod vas? Tako je, naravno. I posle 10 godina se desi. Kod mojih kolega i posle 15 godina koji rade. Tako da se desi da se neko pojavi posle niza godina sa nekom novom tegobom. Pomenuli ste operaciju zuba. I kada je reč o tim operacijama, dakle, ta homeopatija ne isključuje to da vi odete na operaciju nečega gdje zapravo možda postoji situacija gdje homeopatija ne može da pomogne. Pa kako će vam pomoći ako imate ovaj problem sa umunjakom? Znači imate urasta umunjak koji pravi problem koji je pokvaren, naravno tu je obavezna operacija. Vi tu možete da pomagate u tome da smanjite traumu i šok. Znači, apsolutno, znači zarastanje će biti bolje. Ja sad kad se setim moje traume, jako mi je žao što nisam imala homeopatski lek tada, pre 20 godina na operaciji umunjaka kroz čega sam prošla stvarno jako teško. Ali to je ono što je važno, znači vi pomognete posle. Čak i recimo, znači u situacijama posle operacije bilo koje, vi ste u stanju da pomognete. Znači u boljem zarastanju, u tome da ne dođe do komplikacije, imate niz preparata homeopatskih koji su sjajni za to. I koje opet određujete opet po cjelini, opet uzimate u obzir puno simptoma, ne jedan, nego puno simptoma. Bili smo počeli priču o principima, pa su nas gledalci prekinuli, ne znam da li ste završili tu, počeli smo priču o tome da deluje sve od spoljaka napolje. Da, da ima ta četiri praktično zakona izlečenja koji ide od iznutra ka spolje, od važnije kad manje. Znači praktično kad manje važnim organima, od gore ka dole i obrnuto od nastanka. To znači da organizam u tom svom prirodnom programu, znači samoisceljujućem koji mi svi posjedujemo, on uvek čuva najvažnije organe. Prvo čuva mozak, onda srce i tako redom. Zato uvek mi dobijemo na koži problem i zato je, sad se puno priča o tome i mislim da sad svi to već znaju, da ne smijemo potiskivati sa kože. Znači, ili mi onda bukvalno vratimo problem unutra i napravimo problem. Čekajte, bi odemo kod dermatologa, imamo akne ili imamo neki, ne znam, liša ili nešto, odete kod dermatologa, dobijete preparat i gotovo. Odete kod homeopati. Prosto, nisam ni za kakvo lečenje. Imate nekih rijetkih situacija gde ćete tako uraditi, ali u principu sve što je na koži organizam je izbacio napolje. Neki problem. Znači, prosto tako smo ustrojeni, tako funkcionišemo. Naravno, ne morate samo kod homeopata, ima još terapije divnih. Osim toga da ide se ka napolje, što znači to od gore ka dole? Što znači, na primjer, ako imate, evo, na primjer, kožni problem, ako ste imali neki kožni problem na licu, on se spušta, sad je recimo na ramenu, pa se onda posle spusti na ekstremitete, to je pravac izlečenja koji je dobar. I gde, što znači da mi smo na pravom putu. A obrnuto ne. To znači da prvo onda treba sanirati to sa lica, da nestane, odnosno... Ne, nego recimo neko je imao ekcem na licu, pa se on spustio na ramena. To je pravac izlečenja koji je dobar. I vi u tom slučaju znate da je to u redu i nastavljate dalje korišćenje homeopatskog preparata. A ako je obrnuto, ako recimo imate na ekstremitetima, pa vam se pojavi gore na stomaku, to bi već trebalo da se zapita homeopata da li je pravac izlečenja dobar.
Znači, prosto tako prirodno funkcionišemo. Ko su homeopate? U smislu, kako ste došli do tog da budete homeopate? Pa ja nekako mislim da sam od uvek negde u glavi bila homeopata. U smislu toga da sam mislila, uvek razmišljala nekako drugačije kad je u pitanju bolest, šta je bolest uopšte, zašto oboljevamo, šta je simptom, na kraju krajeva sad sam došla do toga. Svojevremeno, eto, primer jedan iz mog života, kad je moje dete imalo 2 godine, bila je dijagnoza, je bila astma i prosto se sećam tadašnje dijagnoze i mog razmišljanja o tome dok sam slušala lekara kako mi govori kako ima novih lekova i kako ne treba da se nerviramo puno, da medicina napreduje. Ja sam samo razmišljala u glavi i ja se neću prepustiti medicini toj, nego ću tražiti još rješenja. To je, zapravo tražit ću uzrok i tražit ću neko razrešenje na nekom drugom nivou i to sam upravo uradila. U to vreme sam otišla na mora terapiju koja mi je bila dostupna, raspitivala sam se i saznala za to i pomoglo je. Pomoglo je da bi kasnije to isto moje dete, znači, otišlo na homeopatiju i tamo generalno, znači, razrešila svoj problem, kasnije sa alergijskim laringitisom. I praktično smo došli od toga da nismo više uopšte išli kod lekara, mislim kad smo upisivali i osnovno i srednju školu, bilo je, a gde ste vi do sad? Mi smo samo došli po karton da ga premestimo, kao gde ste vi sve ove godine? Tako da, to je otprilike neki put. Znači, prosto drugačije razmišljate, nekako uvek sam voljela i da više se poslužim i da posegnem za nekim čajem ili nekom lekovitom biljkom ili bilo koji drugi način. Uvijek sam nekako tražila neka druga rješenja. Ljudi su ipak skloni da sami sebi pripišu neku terapiju. Oni su čuli da, ne znam, neka biljka leči ovo, ovo i ovo, pa onda počnu da uzmu te čajeve ili da su čuli da ona, pa onda uzmu te neke preparate od toga. Da li ljudi treba tome da pribegavaju? Odnosno, u kojoj meri prosto? U meri u kojoj to nije opasno po njih i ukoliko nije štetno, što da ne? Ako mislim, ako piju čaj koji, mislim, naravno, ništa preterano ne valja, zašto da ne? Da, mislim da čovjek kao prive je dobar za cirkulaciju. Naravno, prosto ako im prija i ako oni smatraju da će to njima pomoći, zašto da ne? Što naravno ne znači da ne treba da uzimaju neku drugu terapiju. Dakle, do te granice dok nam to ne škodi je sve... Naravno, ako nije štetno. Imamo još nekoga na vezi, ali nemamo još mnogo do kraja večerašnjih druženja, tako da će ovo biti poslednje uključenje za večeras. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Htjela bih da postavim pitanje, da li homeopata može da pomogne kod hroničnih autoimunih bolesti, na primjer hronična leukocitna oblik leukemije, limfocitoza, hronična leukocitna limfocitoza. Hvala vam na uključenju. Može li za pomoći kod autoimunih bolesti? Kao što sam rekla i na samom početku, može pomoći kod svih bolesti, što naravno ne znači da će u potpunosti izlečiti oboljenje i da će učiniti neko čudo. A koje je moguće? Znači, moguće je i to da se dogodi. Kod autoimunih oboljenja imamo jedan veliki problem i ono što je važno i što je bitno za vas da znate, to je da uz klasičnu terapiju možete koristiti i homeopatsku. Znači, može da se uspori proces, može da se pomogne. Mi u krajnjoj liniji nikada ne znamo koliko je oštećenje nečije u toj energetskoj, znači u toj vitalnoj sili, a sa druge strane opet ne znamo kolika je moć samo isceljenja nečijeg organizma i nečijeg bića. Tako da u tom smislu ja mislim da treba uraditi sve. I treba pokušati, a mi ne znamo šta su ovi rezultati krajnji, s tim što nikada ne smete obećati tom nekom da možete da učinite čudo, nego prosto mislim da vredi u svakom tom slučaju pokušati. To je onako kako bih ja uradila. A da li vi, pre nego što odredite koji ćete preparat nekome dati, da li su vam potrebe nekad dodatne neke analize? Mi kad idemo kod ovih doktora, oni kažu, aha, morate da kontrolišete krv, morate da kontrolišete šećer, ne znam, mokraću ili... Da li i to uzimate nekako u obzir? To uvek može dobro da dođe. Mislim, zašto da nekako imate dijagnozu, stanje, krvne slike, mislim, mi uvek primimo i pogledamo te podatke i apsolutno je to u redu. Naravno, i kasnije,
kako ide ovaj tok, da kako traje proces izlečenja, vi naravno opet imate način da pogledate rezultate. I to se često dešava. Ja to potpuno pozdravljam da se to radi stalno, znači da imamo i tu dokumentaciju u tom smislu, da se to prati. Pošto nije ostalo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja, volim bih samo na kratko da spomenemo i kakav je status homeopatije u svijetu. Vi ste rekli da je to drugi po ovaj veličini. Po broju ljudi koji se leče. A što je neverovatno. Što ljudi ne znaju. Da, ali evo da se uzmemo u okruženju našem, kakav je status homeopatije u nekim zemljama regiona ili u evropskim zemljama? Od zemlje do zemlje. Znači, raznolik je s tim što ja mislim da u posljednje vrijeme nekako u svijetu sve više se okreću ljudi tim holističkim metodama. U nekim zemljama je ona baš onako dobro razvijena i uključena u sistem i u sistem povraćaja novca u zdravstvu, kao što je, na primjer, u Nemačkoj. Tako da svugde u svijetu je razvijena. U Indiji je jako razvijena, u Americi također, znači. Kod nas, gde smo mi? Kod nas, mi smo, ako računam da je naše udruženje postoji od 97. godine, znači, ni to je malo, odnosno na onih 200 godina. Postojala je mnogo ranije u Engleskoj, na primjer. A kad je reč o uključenosti homeopatije u sistem, ovaj neki redovni? Pa nije to zadovoljavajuće još uvek, mada se širi, znači sve više ljudi saznaje, raspituje se, pokušava da dobije informacije, prosto širi se, ali je to još uvijek malo. I evo za kraj večerašnjeg druženja, ja sam rekla da je povod za vaše večerašnje gostovanje zapravo Svjetska nedelja homeopatije koja nam dolazi od 10. do 16. aprila i da će to na neki način biti obeleženo i evo kod nas u našem gradu. Pa na koji način će biti obeleženo i šta je ono što nas očekuje od petka do četvrtka? Sam dobro sračunala. Jeste. Od 10. do 16. To je u čast dana rođenja Hanemana koji je 10. aprila, znači 14. aprila u 18 časova je predavanje o homeopatiji i infektivne bolesti, čemu je posvećeno u stvari ovogodišnje nedelja homeopatije. Dakle, i infektivne bolesti se mogu lečiti. Jeste, da, baš bukvalno i epidemije. S tim što će 14. 15. i 16. znači ceo dan homeopate primati pozive za besplatne konsultacije. Znači, u danima 14. 15. 16. možete zvati na brojeve telefona 451-567 Udruženje homeopata i zakazati homeopatsku konsultaciju. Znači, kod homeopate potrebno je da se samo vi lično taj neko ko želi da on zakaže. Eto, i bit će 40, omogućeno 40 konsultacija i ja mislim da je to divno što u tom periodu puno ljudi dobija mogućnost da eto sazna još nešto novo u životu i u načinu lečenja. Hvala vam puno što ste bili večeras naša gošća. Hvala vama što ste nam pozvali. Naravno, doćete nam ponovo na Kanal 9 i želim vam puno uspeha u vašem radu. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Sutra o 20:15 gledajte ponovo emisiju Otvoreni ekran. A do tada u ime kolega koje su realizovali večerašnji Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.